Prijavite se, molim vas, kolega Obradović. Izvolite. Poštovani predsedavajući, pa evo da jednom izbrišete listu i zbog nas iz opozicije, ne samo zbog Marijana Rističevića. Inače, kolega predsedavajući, povređen je član 108 stav 1 o redu na sednici Narodne skupštine, stara se predsednik Narodne skupštine, to jest vi, jer maltene svako javljanje po povredi poslanika kolege Marijana Rističevića je povreda poslovnika. Pa vas preporučujem da na to obratite pažnju, a sad mogu da vam pojasnim u ovom slučaju kako je to izgledalo. Dakle, ovdje je jedan narodni poslanik opozicije sasvim normalno, parlamentarno i demokratski govorio o kandidatu za ministra finansija u vladi Republike Srbije. Vi ste onda dozvolili jednome narodnom poslaniku vladajuće većine da govori o narodnom poslaniku opozicije koji je govorio o kandidatu za ministra finansija. Kroz lažnu formu povrede poslovnika. I da time uvredi praktično ne znam koliko stotina hiljada ljudi koji rade u državnom sektoru, u javnom sektoru državi Srbije. Između ostalog i predsednika Srbije Aleksandra Vučića koji nikada nije radio ništa drugo sem na državnoj plati. Dakle, dozvoli ste da se vređa i predsednik Srbije i svi drugi zaposleni u javnom sektoru. Nekakvom tiradom lažnog ovde, jeli, narodnog poslanika koji inače lično umešan u brojne kriminalne afere i da ne govorim šta sve ne i ne bi smeo da se javi na reč uopšte kada bi neko moralno dostojanstvo i neki moralni karakter vladao u ovoj Narodnoj skupštini. Dakle, moli vas sledeći put, kada se javi Marijan Rističević, da odmah obratite pažnju da je se javio da bi kršio poslovnik o radu Narodne skupštine i da bi prozivao opoziciju, jer mu je to zadatak i zato ne nosi on nanogicu nego njegova žena.